Ovo su još jedne vaše istinite priče. Priča koja sledi stigla nam je anonimno. Priča se zove Bio sam mrtav. Priča glasi: Pozdrav Nenade, pa ne znam zapravo kako da započnem ovu moju priču. Bio je to jedan lep dan, sunčano, i stigla mi je poruka na grupnom chatu: Ej, ajmo da se okupimo na igralištu da malo igramo fudbala. Ja sam odmah pristao na to jer sam dosta gotivio fudbal. Okupili smo se nas 10-11, ne sećam se tačno, i počeli smo igrati, ali odjednom mi se ukazao jedan čovek, obučen u crno. A to što je najgore, držao je nož u ruci. Ja sam skrenuo pažnju na njega, govorio sam drugarima: zar ga vi ne vidite? Oni su rekli: haha, baš si smešan. Nastavili su oni da se igraju, a ja sam nastavio da gledam u njega, ali to mi je bila fatalna greška. Pametnije mi je bilo da sam nastavio igrati fudbal. Odjednom sam pao i pojavila se neka plava boja. Ja sam mislio da je kraj, da sam mrtav. Ali onda se pojavio taj isti čovek, samo što je bio obučen u beloj odeći. Ja sam ga pitao: šta je ovo, gde sam ja? A on je meni dao prost odgovor: ti si nigde. Ja sam mislio da se šali, pa sam ga opet upitao: gde se ja nalazim? A on mi je rekao da je pametnije da ćutim jer bi mogao da nastradam ako nastavim da ga ovako zamaram. Posle jednog trenutka ja sam se opet pojavio na igralištu, a drugari nisu shvatili da sam bio na nekom mestu kojem ime ne znam. I od tog trenutka života imam mnogo sreće. Kada god odigram tiket, pogodim ga. Kada god igram fudbal, dam bar 2-3 gola. Kada god igram bilijar, pobedim. Nisam kontao šta se dešava, ali zapravo me to nije ni interesovalo. Meni je bilo važno da ja svaki put pogodim tiket i tako dalje. Ali jedne noći kada sam legao u krevet, uzeo sam telefon u ruke da bi igrao malo Clash of Clans. Kada bih ušao u igru, ona bi me odmah izbacila iz igre. Tako nekoliko puta bez uspeha sam pokušavao da uđem, pa onda odlučim da odem da igram Boom Beach. I ta igrica mi nije radila, pa sam pomislio da mora da je nešto do njihovih servera, jer te dve igrice ista firma je pravila. Pa odlučim igrati FIFA, ali ni ona neće. I odjednom, kao iz vedra neba, pojavio mi se čovek, opet na telefonu. Ovaj put je bio obučen u crvenom modelu i rekao mi je: kraj je blizu. I odjednom osjetio sam kako mi srce sporije kuca i srce je stalo da kuca. Shvatio sam da ovo mora da je kraj. Opet sam se pojavio na nekom mestu. Video sam sad nekog anđela sa velikim belim krilima i ona mi je rekla da sam mrtav. Taj anđeo je nestao i pojavio se drugi anđeo. Rekao je da kažem čovečanstvu: ako se nastavimo ovako ponašati, da će kraj biti vrlo uskoro. Pa šta da radimo? Kako da se ponašamo? A anđeo je rekao: ponašajte se normalno. Odjednom sam se vratio iz mrtvih. Bio sam u krevetu. Ne želim da se zna ko sam ja. Želim samo da kažem celom čovečanstvu da se ponašamo normalno. Koliko ova priča zvučala neverovatno, ova priča se meni desila. Jer od prvog slova pa sve do poslednjeg slova, ovo je istina. Neka svako živi svoj život, iskoristite ga maksimalno. Šta vi mislite, šta se ovde dogodilo? Da li je ova priča zaista istinita? Pišite nam u komentarima. Ja sam Nenad i do sledećeg videa. Srdečan pozdrav!